Ćao drugari! Ćao! Danas idemo zajedno na pijacu. Da li znaš šta se nalazi na pijaci? Ne baš. Nalazi se mnogo voća, povrća, suhomesnatih i mlečnih proizvoda, kao i dosta slatkiša. Slatkiši! Šta ćemo mi to danas pronaći na pijaci? Hajdemo da proverimo! Wow, drugaru, pogledaj ovo! Wow! Vidim dosta tezgi sa voćem i povrćem. Hajdemo da se prošetamo još malo i da vidimo šta ćemo sve pronaći. Hajde! Pogledaj ovu tezgu. Šta ova baka prodaje? Da li je ovo voće ili povrće? Ovo je voće. Tako je, bravo drugaru. Da li znaš kako se zove ova voćka ovde? Jabuka. Crvene je boje i okrugla je. Jabuka. Jabuka, bravo. Ali koje još boje jabuke mogu biti? Koje boje mogu biti jabuke? Žute i zelene. Mogu biti zelene boje, crvene boje, žute boje. Tako je, drugaru. A šta se ovo nalazi pored jabuka? Duguljasto je i žute je boje. Banane. Tako je, drugaru. To je banana. Banane su veoma slatke, a takođe i jako zdrave. A šta to još vidiš da se nalazi na ovoj tezgi? Da li možeš da mi kažeš? Pomoranđe. Bravo! Nalazi se takođe i pomoranđe. Pomoranđe su narandžaste boje i one su takođe okrugle. Kao neke male narandžaste loptice. Jel ti to asocira na lopte? Mene da. One mogu biti veoma slatke, a takođe nekada i veoma kisele. U svakom slučaju, ja obožavam da jedem pomoranđe. Ja isto. Drugaru, a sada ću da ti kažem koje je moje omiljeno voće. Moje omiljeno voće su jagode. Jagode su manje veličine od pomoranđi i one imaju crvene tačkice. Da li možeš da mi pomogneš da pogledamo zajedno? Da li se ovde nalaze jagode? Da. Da li ih vidiš negde na ovoj tezgi? Vidim ih. Gde se nalaze? Pored pomoranđi. Nalaze odmah pored pomoranđi. Hvala ti, drugaru, super zapažanje. A koje je tvoje omiljeno voće? Šljive. Šljive kažeš? To je sjajno. Mislim da ih vidim tamo pored jagoda. Koje su boje šljive? Ljubičaste. Tako je, drugaru. Voće je veoma zdravo i trebamo da ga jedemo svakoga dana kako bi dobili energiju i porasli veliki. Hajdemo sada dalje da vidimo šta to još ima na ovoj prelijepoj pijaci. Drugaru, šta se nalazi na ovoj tezgi? Povrće. Da li je ovo voće ili povrće? Povrće. Povrće, tako je, drugaru. Bravo. Vidim ovde da ovaj deka prodaje razno povrće na svojoj tezgi. Vidim mnogo šarenih boja. Hajde da vidimo šta tu sve ima. Wow! Ćao, deco! Ja sam Deda Mile. Ja prodajem povrće na pijaci. Ispred mene se nalaze krompir, beli luk i šargarepe. Povrće je veoma zdravo za decu i odrasle. Treba da ga jedemo što više svaki dan kako bi porasli veliki i jaki. Krompir raste u zemlji, braun je boje i najukusniji je kada ga ispržimo ili skuvamo. Ja jako volim da jedem krompir. Pored krompira se nalazi beli luk. On je malo smešnog oblika i takođe raste u zemlji. Beli luk ima malo ljut ukus, ali je veoma zdrav za nas. On je, kao što pretpostavljate, bele boje. A pored belog luka se nalaze šargarepe. One su duguljaste kao banane, a narandžaste su boje kao pomoranđe. Ja najviše volim da ih iseckam na kolutiće i da ih tako jedem. A šta se nalazi na ovoj tezgi, drugaru? Ja ne mislim da je ovo ni voće ni povrće. Jako je šareno i prelepo miriše. Šta ovo može biti? Pitam se. Ovo je cveće. Hvala ti na pomoći, drugaru. Cveće ne jedemo kao voće i povrće.
Cveće je tu da nam dekoriše prostor, da uživamo u njegovom mirisu. Takođe da dekoriše naše bašte. Možemo pokloniti cveće osobama koje volimo i na taj način ih usrećiti. Da li znaš koje cveće vidimo na ovoj tezgi? Ćao, deco. Ja sam baba Ruža. Ćao. Ja prodajem cveće na pijaci. Ispred mene vidite ruže, lale, orhideje i suncokret. Ruže su prelepo cveće koje prelepo mirišu. Uglavnom su crvene boje, ali mogu biti i žute, bele, kao i roze boje. Moje omiljene su roze boje i one prelepo mirišu. Ruže su veoma lepo cveće koje možete pokloniti mami, seki, baki ili drugarici da bi ih obradovali. Pored ruža ovde imam i lale. One su vrlo elegantne i prelepe su za ukrašavanje prostora. Pored njih imam ove prelepe orhideje. One su ove prelepe ljubičaste boje i njih ljudi koji dolaze na moju tezgu najviše kupuju. Pored njih imam ovde i suncokret. On je ime dobio po tome što je žute boje, kao sunce, i uvek se prirodno okreće prema suncu kako bi upijao njegove zrake. Od suncokreta takođe dobijamo i suncokretovo ulje, koje koristimo u pripremi raznih jela. Ovaj dan je bio predivan. Videli smo mnogo voća, povrća i cveća. Naučili smo mnogo boja, oblika i osetili dosta mirisa. Ja sam ogladnela od svog ovog prelepog voća i povrća. Vraćam se sada kući da spremim ručak koristeći sve ovo što smo danas videli. Hvala ti što si se družio i danas sa mnom u ovoj avanturi. Ćao! Ćao, Ksenija! Vidimo se sledeći put!